No, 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 un día aquí más ando y mal que un ribot. Un jepo. To ste, sine, dvije klompe, dvije marke. Jelaj, Marjoš, to se moram se kjer. Kaj imaš ti para, oru tagleso? Pa možda u banki. Ali ja nima više od dvije marke. Ja se ne veselim, Boga mi svome, kaže, Popoloviće penziju. Nije, danas ima 600, hajde ti sad 300, pa bolje ti ga je gleda, ta ima dobro penziju. Jes, Boga me prosi. Odmah je pola. Odmah, ja. Odmah pola. Ona to ne bi rekla, ja bi. Hajde. Fino ćeš ti ne sve snimit sobe i sve i kuhinju tamo da ima sve žena. Ako bi se kakav javio hađi, a ono znaš da se ne brine za kuhinju. Samo nek ima avion. Ako nema aviona, nemoj mi ga Boga. A ima on ja, ima džiđa. Ima šejk, ima šejk neki sigurno. Ima džiđa. Ne neće na njeha, dobro, ne mi njiha. Pa, teško je naći, a ima aviona da nije šejk. Dosta je meni njiha, sine. Jesmo u podama? Stigli smo evo u pode. Vrijedan narod, vidi se. Došli smo sa Hajrijom, njenoj sestri. Hajrija, nemojte me zamjeriti, ja ne znam su mene godine, što ja opet zabrao ime. Sestri. Hedija. Hedija. Znaš šta, mene kusnije Hajr. Aha. A kusnije sutra imaš ponude. Ima Hediju. Pa ja, dobi. Da. Donit jedno nek kamera čuje Mina. Ono što me odvuko nusmir kući. Ovaj voda studinac se zove. I znaš šta, jedan je čovo išao u Mostar prodavao pare u dozadnju. Obična voda. Obična voda. Ona tanka. Natoči vode i odnese poselima tamo i po gradovima, kaže lik. I eto, on je umro, kako će mu tam biti, hoće li biti žedan, ne znam. Pa eto, možda i je sko lijek, možda i pomogu kome. Selam, Alek! Klanjala ona. E, dobro, ja sam klanjala. Hajde, hajde. E, ote vi sina, imam pravo ovdje. Ona je meni kuću pripisala, hajde. Idemo. Evo, hajde. E, čekajte dok. Selam, Alek. Klanjava. Ovamo, ja. Aha, evo me se. Hajde, ja ti došla. Nek nas vide što se ljubimo. Selam, Ali. Alekum, selam, Buru. Ja sam Šadi. Ja sam Hedija. Sestra, Hajrina. Sestra, ja. Tako kaže Hajrija, ko mene usnije, nahajr. Ko usnije i će sestru. Onda dobije nešto, ali od nevida. Eto, jeste vidjeli. Znači. Hajde, Buru. Hajde, ićete, hoćete li gori ili ćete ovom? Vi ste smjestite, a za nas je lako. Evo, čerek. Vi ste svoji na svome. I, nema veze, vi ste nama dobro došli. Evo, pa objasni ovo čerek. Bolje vas naš. Ono, jer neću ja zadugo, sam ću naći. Jeste sam dobila. E, hajde mi. Bujro, ko u svojoj kući? Ja. E, drago moj. Imam studeno da vam otvorim. Nemojte više ložiti. Dovoljno. Neke moslo. Da ste živi i zdravi. Ja ću nek ti sjeti. Kako je onaj sad fino što su dvojica, oni danas mi se napatio. A, jesam li? Pa ja, sam. Evo, neka se čuo. Pa ja sam. Da je vamo čeo. Zato sam ja i krenuo sa njim. Da mu pomogni. Kako kažeš, hej, zahmetli ovdje. Ja. Zahmet je i ja, snima i vodi. Je što ti mene kod onima nešto? Ujet ovako unuku, tahan hovi, haj. Ma ja. Malo hej je. Pa ja da vidi ono što ja pletim. Ah, ja sam biznis pokazala, ništa od toga. I to brez glava, si ne pletim ove igle. Znači... Nema ništa. Je, neće da on ide, ova moja koleginica. Što? Sad,
Hoće. Ja sam sve kazala da ima hudovaca i hudovica kroz selo, pa rekao kako se ko javi. Kako se ko javi. I eto, nismo snimili, nismo to snimili. Ma Nemci sine i simi, Allah te nagradio, džaba im svima. Ja. Sve. Ne bi ja svog rahatluka dala ni za kova. Ko će da me smeta? Možemo li smanjiti? O, tata brada. Jedan je daninski hrije da smanjimo. Evo sad ću ja. Evo našao sam. Našao samo sam. To crveno pritisne, ako ćeš ugasiti ili to da... Samo ćemo tu. Aj vam razija, pa sam šugut. Hajde Mona. Ne, ne smijete vam kolege, kolekcije, nek se vide. Ja sam došla samo na ženu u selo. Kako kažu, došli ste samo da se vidimo. Pa sam sam došla ženu u selo. Bujru. I klanjala ovdje. Jer ti klanjala? Ja sam se Sahaj bio malo našao i rekao, ja što je više, to je zanimljivije. Ja, došla nju u selo i tako. No, ja. Pa i vi to nešto... Pa evo malo sa učim. A rijez, kod njih njene igle imaju one kukice. Imaju da. Sigurno, u mene se izdarovali od čestituka. Toliko se naravno. Moj, toliko sam je ona plela. Vama ti se kod mene. Šta je, Hajrija nogu ugrijala. I ona je cura. Ja. Znaš šta je onaj da ti kaže? Ja pođe reći, sve ste cure, pa opet... Stado, da ne prelazi. Neće mi Šemca hvala, tako to rekne. Znači, mora reći... Šemca, ma pusti Šemcu. Vaš zem. Političar veliki. Nema ništa. Da li je? Fino od naslova. Šta ima, Hajrija? Imam 5 kjeva, ostala sam hudovica, prepisala sam sestri kuću i odmah reši. Riješila, ti imaš ovdje pravo koji ja. Je, pametno. Jer ja i onako kad odem, ja se ne vraćam za 2 mjeseca na bubi. Ja. A to je na vama prepisano, taj period. I ostavi mi ključ i onda eto ja... Nek rahatlo ću ima da li ja. Kriji kako je mene samo moj. Jes Boga mi, nao smo 2 ovdje. Eto, rekla sam 408 godina. Od 76. Mašala. Da se primaknite sestri. Ma ja, mislim. Pa sve jedno je. Neće kora, kaže, manje će pričati, a da se onda kao bolje čuje. Baš ništa. Može ovako jedno, dva, tri pitanja, jel tako? Evo, ona će poslužiti, no, su ne dobra kolegica, mi sa njom živimo. Ja njoj se ovako zapovidim. Šta kažu, kakva je kahva ako jedno neće, ako već neće jedno kahva? Nisu u mene ništa tili, Boga mi onaj, kažu, jeli pili, šta je odnak i onaj put. Meni je velika žalost, kad ako mi neko ništa neće... Hoćete malo sira i friša knjev, kudu? Ne, nemojte. Da vidiš knjevama, ništa to nije, mislim, dok se ističa. Počastili su nas sirom u vašem komšiluku. U Farida, Da. Ona je, znaš šta, ali hljeb. Ono je, znaš, hljeb za domaći, sam domaći, ja. Ali to, ja imam problem, meni se taj hljeb sam zalijepi odmah. Odmah se zalijepi. Pošto nisi si ne rekao, u mene ga imao 10 dana. Ne, zalijepi mi se. Ja to izbjegavam. Da reko smanji. Neće ni u mene, brat, onaj jedan najmlađi, kaže, nemoj mi sestra na ostanoga hljeba taza, nije to dobro. Kaže, i doktor je rekao. Hoćeš li ti, dobro, da ti metim? Hvala vam, ja stojim. Ja sam, pa vidim ja da ti stojiš, kolega, ali znaš šta, mogao bi onda leći. Jedino to ruće da ga neće udariti. Ja sam sočio jednu taburu, kolega, ja ću tebi, ako vidim da se počne... Mandat može. Znači, dogovorit ćemo, sad nije to. Ima i storca tamo. Ma ima taburevi, bolje. Hedija moja. Malo. Evo ovako, ono zvančno, sela velik. Lekim selam. Drago mi, evo da sam upoznao, pa još jednu, znači, što se kaže, stanovnicu. Mjesta podove. Imate puno naziva za jedno te isto selo. Pa jeste, let. I drago mi je da sam poznao i Hajrinu sestru. Gdje nećeš ovakvu sliku i priliku. Sliku evo kapa. A smijem li pitati, pa nećete mi zamjeriti. Kažu, ništa, sve kažu neko što hoćeš. A ko je sad stariji? Ona. Sam malo. Hajrija starija? Malo. Mi smo ured bliznice. Ured? Nije u nas bilo čekanja, odmah meni 9 mjeseci i njoj odmah... Ona otvorila vrata i odmah požurila da ne bi zatvorila. Ja, mi smo ti ured bliznice. U nas je mama sve rodila dvoje. To je sve glad u glavi bilo, znači ono... No, znaš, odmah kad su vrata otvorena, brže bolje. Ozbiljno. Ako se zatvore, onda nema ništa. Da bešika ne hladi. Mogu misliti, ako su igle izlomile, ishabale od rada, mogu misliti ta beška kak naš te lično. Jedna sine, imam gore u kući bešku i stolak i sve, mon jare bi ja to čuvala. Pomislila, bit će još ono, ja, djeci i sve, leto, hvala Bogu, ovo je moj čovjek. Ima i u mene ona tavanu beška. Šta znaš, ako mogu se ponove udat, pa ne kaj. Ja Boga. vidi ovo sad, ovo mi je sad drago, znači, Hajrija, nisi
jedina u porodici koja je, znači, ovako... Da, ti, sine, vidiš ovako, u mene, ovako vesela i raspoložila. Mi... Ne vidiš samo braći. Ma ti bi ostao među njima mjesec dana, od Bajrama do Bajrama bi ti bio. Pa hoću moći danas poznat bar jednog. Pa ne znam, eto šta ja znam, lipe oči, onaj, trebaš dok završiš, vidiš se. I čeka red, jel? Ako ne bude danas sreće, bit će ako Bog za drugi biće dan. Ako Bog, ti samo na nidi sa ovim svojim jatanas, odmah gore što kažeš, 3 km, 3 minute. Kako nam bije naziv sela, jezero? Pletenca. Pletenca, što pa ja, sam ja nek ti nam, koga pa sam jezera? Jel ima kakvo jezero u vas? Ima jezirce. Bilo je jezero. Jezirce. Bilo je. Ima Bilo nešto u glavi, neko mi je to rekao. Ima jezero gore u Jesenicu, ali jezero. Ogromno je. Da, da, da. Ogromno. Stigla kafa. A ovo... Alo, te nagrovali. Baš cura, vi kažete jedno cure. Ovo cura, ja, hej. Ako ima takva mušterekđija... Smijem ja pitati samo za ime? Smiješ, Razija. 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 Razija Musić. Jusić. Jesam ja ogluhav, joj Bože, šta mi je? Jusić, Razija. Razumio sam o treći put. Mi smo svi ovde gluhi. Razumio sam o treći put, a ne pravim se gluh. Znači, o Bože. Štaški gluh, ti sam ovde. Ne znam, pa ja se čudim šta mi je rekao. Evo, čitav bijeli smo stare. Crna, crna. Crna. I... A ovaj mama ko će bijelo? Crna, isko. Eto, kolega se izjasnio. Ja, sine, grnarana, Jezus. Koliko redova će doći dok mi završimo priču? Će biti po čarape? Hoće još to rodi ako ne budem pričala. Aha, onda da se vratimo. Prodaješ li? Prodajem, ali tebi samo prodala njozi i još da, sestra neće, ja djaba je gotova. Ja uvijek kupim, a sebe opletem i odaš. Ja. Ali je to onoj halal bilo, Boga ne znaš šta je. Ja, još kini se. Znaš šta, ja sam naložila radi karaktera. Tako. Jer što znaš, ovo je... Nikad, tako. I širije, i filijarmo je... Niko ne može doći i izaći iz kuće i ono da se šapne i ovo je smrzao sam se. Znaš šta? Ne mre, Boga mi nikad ne... Evo, isprednije ću reći. Ona to ne bi rekla, ja bi. Hajde. Fino ćeš si ne sve snimit sobe i sve i kuhinju tamo da ima sve žena. Ako bi se kakav javio hađi, a ono znaš da se ne brine za kuhinju. Samo nek ima avion. Ako nema aviona, nemoj mi ga Boga. Ah, ima on, ja, ima džiđa. Ima šejk, ima šejk neki sigurno. Ima džiđa. Ne bi neće na njeha, dosta mene njeha. Pa, teško je naći, a ima aviona da nije šejk. Dosta je mene njeha, sine, ja sam se sa njima više... Baš imala ti iskustvo sa... Pa svi su mi arape. O majko. A sada ovaj, jedan je do duše poručen sad, je, ali uvijek se čujem. Aha. Ovaj, ja se uvijek sa njima čujem, šta je ja, ono? Ja, ti ti stoje nože. Što no, znači što uvijek? Ne trebaju na nože. Jedno se tamo, ona je kod otevsi, one gdje suđe skičen. Ima ti koliko hoćeš. E sad, Hajrija, nećeš mi hatert, ja moram Hediju pitat pitanja koja sam zaboravio u priči sa tobom, nemoj mi zamjeriti. Ima li vas još, osim, evo za braći se spominjati, ima li još sestara? Ima nas još tri. Još tri? Ja, pet sestara. Pet. Ja sam to malo smetnuo, Hajrija, nemoj mi zamjeriti. Ima nas još tri. Jedna je gore u Ocelovu selu, jedna je u Klopću kod Zenice, jedna je kod Zenice na drugoj strani. Gradiš je tako. E sad, jesu one cura kao Hedije ili... Ne, sve one imaju svoje šefove kona. Samo sam njo cura. Ja ne znam u Hedije da li je šef, ja da li nema put. Šefa ili je Hedija šefa. Vidio si sina tekao. Vidio sam tekao. Ja se vidio, ali šefovi vode teke. Ne bi ono pisala u životu tom. E, nije svako isto. Evo, dvije rođene sestre, pa... Ne, ja sam, kad sam imala čovjeka, ona znao, on je volio nju ko sestru svoju. Nikad u životu nisam pisala, ništa. Toliko sam potrošila i šlafenze. I gotovo? Nema drugi. Ali ja hoću znaš šerijeski. A ona 5 feningi piše, ko? Ja bi ga skratila... Loše mi je 5 feningi upisat, nego 10 maraka. Ukrati! Nije to krađa, čer to je zarada. To je fina, to je moja zarada, je. Da slušam, donosim prid njega, vidio se Hadži, ošišao ga sad onaj moj mir, Allah ga nagradio, sredio ga, ma tako, sine, lipi oči, drugi progledo moj. Progledo čovjek. Moj Hadži, ona sine. U njega svaka dlaka svoju politiku vode. Ja, kaži me, rekao, kaži me, moj sin, sa onu noć kad sam se udavala,
Ti vam udat, rekao ona. Jes, meni je bilo drago kad je se ona udala. Aha, jel, Boga ne. Ja sam toko, kaže, jedan čovjek, kaže, čestitam ti zlatnu stolicu, joj rekao, hvala, dragi Bože. Ona je bila radila, kad je bila 6 godina, ona je nosila tenđeru vode, prokuhane vode. Gore je bila nam neka šafanica. I nosi na talan da pravi kukuruzu. Kao malo dijete. Jeste li ovo mašica, di ste Nikoloć? I ono ti gore gdje je bilo u šeća. I ona nosi to i kuha. Meni ne da ništa radi, ja moram samo ići u drva. U s konjom ja idem u drva. U školu. I kad ja dođem iz škole, ona mene odmah uzme sveske i ispiše zadaću. Ja plaćem, Bože dragi, uopće me učiteljica, ali ona je već ispisala. Već uradimo sve. Kad je ona udala se, joj, meni drago, sam da okrećim. Da. Koliko je? Evo, niste velika raska ugodna, ali koliko ste rasku se ona je udala 73. a ja sam 76. Malo ipak ste se... Pa ja. Malo ste sačekali. Malo sam se protiferčila. Ma bio nam babo od Afrika, nismo nikud išli. Ozbiljno. Ma nismo, Boga, nismo smjeli ni upita na državne teferče, ubit će ti zemlju u tebi. A u šume ne brani, ti obučeš radno djelo, ono željezačku. I nema ti drugi. Oda ti u šumu. Da ste cure radile kao muškarci. Jes, Boga me. I tovariš konja da izvineš i usijeno i kosila i ma nema šta ne radiš. A on šrokenzi. Naprimjer. Ma rahmet mu duš. Hoćete u finđelu? Pa nisam ja ništa rekla, ali ja samo pričam kako je bilo. Pa eto. Znači, ne dati na teferiću, ali ne broniti u šumu, morao doni drvo. Kako zdravlje danas? Pa tako, bez veze. Jel oštećer, jel ona? Ma znam šta je ona, ja kad bi razmišljala na to, ne bi nikad iz bolnice izašla. U mene to sve jedno. Ne merem dulje živit nego što je određeno. Jel tako? Svašta ima ponešto, ono, znaš, mala. To ja ne sabiram. Da. Jedino što mi mora najveće pamtiti i neću da delim sebi. Šećer, imam šećer, imam šećer nekad povišen, Bože sad ću, nekad nema ga nikako. To je inzulinska najnekcija, da. Malo, znaš, ona je 16. i tako. Ode, znači iznad malo. Pa, znaš kako ona je, kad je ono sve vrijeme bilo i neke sugestije i ti pogibije i sve, i to je valjda u otomi. Kad neko sad požuri kroz moju ovu, je gotovo je. Bojite se loše vijesti? Nikad se ne bojim, na primjer, da će mi neko fino nešto reći. Svak uvijek ružno govori, rekao, samo nešto bilo. I odmah šećer odi. Kako kažem, presječe me i... I gotovo. Da. A što se tiče, od slabo sabiram ovako, izavidim ove dvije ovakve lipe curetine i odimo, brerimo čajeve. Naberemo čajeva, ovo nam uvijek plaća, ali nikad. I tako tu. Ne valja se plaćati lijekom. Ne valja se lijekom. Jer kaže, lijek nije za pare. Lijek je za liječenje. Jo. Ovo što ti pojeteš je preventiva. Jo. A prodao je meni. To se plaća. A mi je se prodao i. Ali trave. Allah i dao i zemlje, a i ti prodao. Tako je. Da. Jer ti kad dođeš do lijeka gotovo, znači tebi je lijek potreban. A ovo uzimaš da ne bi došla do lijeka. Znači... Ona uvijek ima sam 2 marke u životu. U džepu. To ste sine... 2 klompe, 2 marke. I Allah mora, što se moram se kjeti? Kao imaš ti para, oru tagleso. Pa možda u banki. Ali ja nima više od 2 marke. Jer sa, kaže... Kaže, samo mi 2 marke ostalo u žemtinom džepu. Haj nek je sve, ali otkud njegovom džepu? I to njegovom džepu. Uvijek. Nemam sitna, a ukrupno se ne zavrnilo. I šta ti dalje? Da. Pa ja, ne mene se zavrniti. U nas je jedna žena, rahmet joj duše, davno umrla. Kaže, meni jednom... Kaže, bolje će li uzajmit, kaže, 10 maraka, nek 100 razbit. Još učim, koliko? Kaže, pa čere, ja kad uzmem svoji 100 maraka i uzmem ono 10, znači nemam ja više 100 maraka, a ono će mi vratit čovjek kad dobije platu, da će mi 10 maraka ću vratit, a ono sam ostavila, kaže. Evo, škola, životna. Ja? Ja, škola, Boga ne. Tada mene prijevarila, hajde na kapu gore, izavite.
Pa ja rekao, tu će mi gosti, ja mislim Bog. Pa je to nije kao. Bog me jesu gosti. Pa jesu. Znaš šta je? Pa ne, ona i kaže, mislila sam Bog, zna ne. Ja. Ali ti sad si zanadila. Pa lijeku noć da vidiš, deset i ima žena poredane, kad se pomeli onaj kamerista, ala što se zasmijači. Ono je udruženje bilo žena. Ja, i sinoć su bile, ali ona žena što je jedna u nas pričala, svaka je učeost. Može neko bolje od tebe priči. Nije, ali ona je ono sve istinu kazala kako treba, Boga mi, znaš šta je? Pazi mi to, pričamo kako ne treba. Nije, znaš šta, koliko se žene boje sinova, Bog te stvorio i ljudi, ja sa Loha mi Đelešanu, ma sad ću jako, da dobro ne govorim, da neću se slušat onog čovjeka. I svoje sinove tako ću i cijeniti još bolje. Dobro ti reci da ćeš slušati šijesu. Znaš šta, slušam ja njega inako, sinoć mu čovjek došao i kaže, čuješ Šimsa. Či ti stoji? Dobro je, čuvaj da znaš kako je bre ženi. Ma ti bi se u crvu. Ja znaš šta je sine, Boga da nešto kaže. Kad žena umri, što hvala je ženu mrtvu, kad čovjek umre još bolje. A kaže, a od ojta njoj dvi žene kažu, blago vama je starohat, umrli nam ljudi. I blago nama, a njima mi smo rohat. Ja se ne veselim, Boga mi svome, kaže, po poloviće penziju. Nije, da nas ima 600, haj ti sad 300, pa bolju ti ga je gledat, a ima dobru penziju. Jes Boga mi prosim. Odmah je pola. Odmah je. Odmah. To je iz iskustva sve. Pa znaš šta je, ali bi li bilo dobro da žena prima cijelu penziju? A čovjek radi u crnoj zemlji. Pa nije to ni dobro. A ona gospodična hodala po selu dok on ti ne dođe s posla i onda odleti kući. Pa znam mi, djeca plakala. Tako je će. Jes Boga mi. I ona bi dobila pembriju njegovu, ne mere tako, nego ono liku pembriju koliko zaslužiš. Ali mi smo, Boga duše, ja sam svog sve čekala i kad ide na posao i kad dolazi, sve friško čekao. On bi znao da obec po pet ljudi da vidi da li je istina to. Nisu vjerovali. Nisu ljudi vjerovali da ja sam čekala. Boga mi, ali ja čekam, pa šta ću ja, djeca su mala, što uradiš u noći. Jer kad su djeca mala, onda sašiješ nešto, ono, svašta nešto radiš. Da, iskoristiš i jednog spavaju. I onda oni spavaju, ti si rahat, onda radiš. Koliko djece je? Pet curica imam, svi su udati. Imam unuća od 20. Baš hvala. Nemam još pravo unuća od, a mogli su davno imati. Mogli su, jel? Imao im po 28 godina. Suprug? On je poginuo u ratu, 93. A, dugo znači. Po 30. godina, evo sad je sad započela 11.11. da vršlo 29 puni. Sad, ja, ušli ste 30. Kako sam cura. Ja, naravno, niko me nekti ne više. Je, i on, hvala mu, zdravi živ bio kad ne puno ovdje. Znam ja, ne, dobro, evo, smijat će se, jeste ono što kao, i znam ja da je ovo šala, ja. Znam ja da je... Hej, ozbiljno, ovaj, tako je to. Ne bih Hedija 30 godina sjedla, sigurno da je... Znaš šta je da je tako trož, nešto priželjkivao. Ma kak je, joj, bilo je naroda koji je dolazio... Mušterija što vrijeme. A ja odmah im zapovedim 5 godina, mora izgubiti 5 pari cipela, oni skupi cipelu, znaš. I to odmah začetkom uzmešeno. Da ih izmanu da on se... On je od 15 maraka i dok dođeš s Mehurića, one se pokvorile. Da, je tu. Oni, znaš, oni skupi, oni štikle. Da izdrže godinu? Ne. Ne mogu, one mogu izdržati za starog čovjeka 5 godina, ako oni nikud i ne idu. Ali ko bi ga gledao u kući? A samo ako pogledam kroz prozor, vam fino je vrijeme, odaje dija nekud. Ako nekoga imaš, onda... Šta misliš, bi li išla, eto, hoću li ići? Ja odmah ode, jel' tako? Kad se, izvim što te prekidam, suprug kada je preselio, poginuo, jesu djeca bila maloljetna? Ja, bile su sve maloljetne. Au, Petra. Bile su, najstarija imala 16. A, Bože. Onda, obje su sve niže, ova jedna nije išla ni u školu, mala. Ona je jedna se od 14 godina udala, sa 15 se porodila, sad što živi u Sarajevu. Ona je se jedna udala tamo u Cazin, sad su se rastavili, ima 4 djeci. Mislim, on je nju ostavio, on se ženi svaki dan, mašala i može jedno koliko sad. Moraš imati, ne imati drugi. Ali eto,
sve je lahanta. Ali ste ih odhranili, tato je ipak uspjeli? Pa znaš kako ono vrijeme je Bogam bilo teško. Pa mogu misliti. A, Bože dragi, pa znaš da je bila tamo jedna marka penzija. Nisam mogu uzeti kilu šećera jedna. Kilo šećera je bila 100 maraka. Ali srećom imala sam kravu. Imala sam kravu i to je dobro, spašeno je bilo to. A Boga mi da nisam imala, teško. I zemlja, pretpostavljam? Nemam ništa. Sjela tuđu zemlju. Pa, ja. Sva što sam radila, sjela sam i kad je on bio živ, mi bi kupio, znaš, zemlju od nekoga i si. Jer bolje je da posiješ i da imaš svoje jednostavno. E sada imam ovdje ovo, vidiš, vrtla. On je iz Kosova čovjek moj. A koje prijezme si nosila? Lika. Nosiš? Još uvijek? Uvijek. Znači, Hedija? Lika. Lika. Četstvo? Da. Lika. Lika. Zanimljivo. Tamo je poznato tu. Kako sam to smetno da pitam odmah, ono, ja već, ovaj, ja naučio sve Kasmović ovdje. Ma pa. Kasumović, ja koji presto... Ja sam iz Zetak, ima ovdje Hasoviće. Ovi Hasovići su oni iz Goražda tamo. Da. Kako se zove tamo? A kako on došao ovdje? Kada je došao? Ko, moj čovjek? Da. Po, vidi ljepotice, Bog te vidio. Pa, baš Maksu zrad ljepotice. Baš rad mene došao. Ne, ja sam mislio da je odrastao ovdje, mislio sam. On je onaj, kad je, i on je isto od to rano siročenje. Možda mu bilo 4 godine, onda bilo mu je 8 godina kad mu je mati umrla. I ona je imala karcinom pluća i tako, to on i sestra sami. I onda znaš, ko brašno usitu, gdje ga prosio. I kad sam se ja za njega udala, meni je tamo bilo ekstra. A on kaže mene, pa bona je da ako ja nemam svoje roditelje, nek imaš ti makar svoje. Da budeš blizu. Ja. I onda, a baboga i onako pravoga poštivali su se, ko? Moj babo kad njemu kaže tako, trebamo neku zete ići. Odmah on ode doktoru i polovanje vadi. A meni ništa nije bilo gore. Odmah, znači, to, ono, nimalo nije bilo mrsko i... Ništa. Znao otići, on kaže, doktoru, bio jedan Zlatko i sad je dolu u moj bil. Doktore, treba mi 15 dana bolovanja. Što bolo Rahmane tako ode, znaš, šta nam nešto kidaju mu neko. Kaže, moram ja ići kosit gore u planinu. Sa babom urao kosit sjeno. I tako je bilo, ali eto, tako je sve bilo onda kad su, ono, ratno stanje. Poginuo je ono ovdje dole kod Kljaka. Nije prošlo malo, poginuo brat, pa onda njezin sin. Pa Dajđići, pa... Ostalo je te familije, ali eto ipak kad zamisliš sve ono što sam ja prošla, Boga mi je nikakve pomoći, ništa. Imali smo pomoć, on je znaš organizacija Arapski Niko su Niko ne može to nadoknati. I hvala Bogu kad su bili one, radi djeci, i oni su dijelile, pa da je Allah nagradi. A ostalo, nije niko bio bogat ni od moje familije, volan. Da. Pa Boga mi, nismo mi to neki, znaš, da imaš, da ti neko dadni. Sve to bila neka. Radnička porodica. Ma ja. Težačka, kako kažem. Ma jes, ali eto sad ima svak, hvala Bogu. Na faku Allah daje, ne daje niko drugi. Ali eto, vrijeme prolazi. Poslala ona ja, sam onu Feridu u Saudijskoj Arabiji, rekao nek čudi. Da ne zaboravi. Ja. Kaže ona mene, kaže mama je zgledala ti tetku, kaže ja Heliju, rekao jesam. A ja tetke, kaže, ona je uvijek ista mama. Pa rekao ne mre se ona promijeniti jer je mu pametna. To što je šemca promijenio. A ko mene pita, kaže, koliko on je šemca stariji od Hajrije? Rekao, ma možda jedna 50 godina. Ujez, baš. Ja nije 2 godine, 3. On je njemu 100 godina. Ma 2-3 godine. Kako mi je bilo u rudniku, sine, na hiljada metara u rupi. Ja sam jednu oču u rupu, sine, upala. Da mi Allah oprosti. Nas je bilo 9, a te 5 bilo. Jedno ono drugo. I sad to oni... nešto ozbiljno, stvarno, izmešali. Ja sam mislila da malo šala neka. Nije Boga, ne, ovo je ja sam ti, sad oni su svi prošli, a ja sam ti česti tamo, a njarebi u pol noći. Berim hlib, ono, znaš, ko te Ferić, pa pobacalo. I ja od ovako poberim ono hliba, a bilo ono, znaš, što se kamioni i na kola opravljaju. To dugo nešto, pa stepence i vamo i tamo.
I jo, kako sam ovako ovim putom išla ovdje, to bilo tu saliveno sredino, dol 2 metra, bilo i ovako, a metar strmo. I jo, kako sam zartila na tu zemlju, statio sam odmah dolu tu rupu. Meni je odmah ovako ova glava frcila od onu anomo čušak cimenti, ona je od onda vratila ovdje. Ruke su sve bile, tada sam sine prvi put frizuru metnula. Ja sreće, tu je ja. Platio. Beli, hoćeš klanjati uči, tada ti se na uči, kome? Imam svog čovjeka, ne treba meni frizura. I ja sam to odmah maćin sina ono ozgor nabila da ne vidi se i tako. Ovdje sve je to zguljeno, došla kući, a on spava, on je došao prije mene, malo znaš ono dolje nagovorili ga. I on ovako spavao, curcam bilo 4 mjeseca. I ja sam ti bila predula ozom vamo, moje sestre sve to mene izvelo ozdolje, ne znam ni kako sam došla. I braća viće meni najstariji. Potres mozga sigurno. Ja, pa jest, hajde kaže da te odvučem u bolnicu, ma kakvi šute, da on ne čuje da sam ja upala. Ja tu ne smijem njemu kazat, bo ja sam se njega bojala ko vatre. Onda je znao koliko je mene njega strao, a on bi još gori bio. On meni nije ni habera. Sad je kasno, jel?